frizerski atelje Dragan, sterino sokače bez broja. Koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Frizerske usluge upotpunjene su kompletnom negom kose, preparatima renomiranih proizvođača u ovoj oblasti. U ateljeu Dragan radi se i profesionalna šminka i manikir. Za savršen svakodnevni izgled i za svečane prilike, tu je za vas frizerski atelje Dragan. februara u Vršcu pretežno sunčano i toplije u odnosu na jučerašnji dan. Međutim, jutro se je izuzetno hladno, tako je u Vršcu izmereno 4 stepene ispod nule. Relativna važnost vazduha iznosila je 98%, pritisak je 1025 milibara i duvala je slaba košava koja će u toku dana preći u južni i jugoistočni, a povratak se očekuje u večernim satima. U toku dana oko 14 stepeni. U noći između 16. i 17. februara vedro sa temperaturom od oko 5 stepeni. Sutra u jutarnjim satima sveže, u toku dana toplije, u sunčane intervale uz pojačanje južnog i jugoistočnog vetra. Minimalna temperatura oko 2 stepena, u toku dana oko 16 stepeni. I dalje obeležavamo praznik državnosti, dva dana se inače obeležava. Pogledaj kako nam je grad pust, ne znam da li će Siniša uopšte imati ljudi da snime pokrivalice za nas. Pa što vidi da je praznik. Da. Nema nešto slavo, ljudi izlaze danas. Uživaju samo, Vrščani. Da, samo osnovne potrepštine i to je to. Da, ali bi bilo lepo da prošetaju, da iskoriste ovo sunce i D vitamin. Jeste, tako je, da iskoriste sunce, ali ne znam zašto bi žurili s obzirom kako ide prognoza meteorologa, ne treba žuriti, bit će sunce, se sada izgleda malo više u narednim danima. Da, da te pitam, koji je meda izašao i video senku? Ti si to rekao, jel onaj u Zoološkom vrtu u Beogradu nije video senku, dakle stiže nam proleće. Da, jeste, on se ne računa zato što on nije prirodni meda, on je veštački meda, tj. Meda koji je zarobljen da bi mi njega vidjeli. Uroš se zove. Jeste, on je prirodni, te to malo teže već malo da se kontroliše, da li su oni izašli ili nisu pa da su se vratili, ali to je sve narodna legenda i narodno predanje. Po narodnoj izreci se kaže, ako na Sretenje bude vedro, onda još 40 dana zime, ako ne ili pada kiša, proleće je već tu. Da. A vikend pred nama biće lep, 16 stepeni vidim da najavio si sutra. Jeste, u subotu više sunca, u nedelju više oblaka, ali ne morate da vas to razočara, to nije neki veliki pad temperature, to je samo pad temperature od 2 stepena. U odnosu subote, nedelja. Odakle nam stižu anticikloni koji nam donose lepo vreme? Pa, nalazi se trenutno u Mediteranu i onda cikloni koji dolaze sa Atlantika ide više severnije nego južnije i tako se to dešava da mi imamo više sunca, a manje kiše. A inače, možda slobodno da kažem da je ovo prvih 14 dana februara bilo najtoplije u poslednjih 35 godina. Jeste, ali ipak su nam jutra hladnija, pa ujutro možemo i kapu i rukavice i posle da se skinem. Pa ova je karakteristika ovog doba, velike razlike između minimalne i maksimalne temperature. Možda kažemo da je ovo uobičajeno za ova doba godine, jedino što možda malo su temperature više od srednjih koji su tu ipak negde oko 10 stepeni. Da. I ajde još da preporučimo hroničnim bolesnicima da se čuvaju, srčani bolesnici treba da budu posebno na oprezu, a kada su u pitanju meteoropatske reakcije, kaže, bit će to glavobolja i nesanica. Pa možda zbog toga što se sad sprema, stiže taj nešto stabilniji suvlji period, pa treba malo vremena hroničnim bolesnicima da se naviknu na ovakve lepe uslove. A što nesanice? E pa nesanice zato što stiže
ovako lepo vreme. Da, a stiže nam i polje povišenog vazdušnog pritiska. Jeste, ostajemo po njegovim uticajem, nije to nešto značajno velika. Tu je oko 1025 milibara, a što je najvažnije, dosta je taj pritisak stabilan, tako da, eto, možda kažemo da treba da uživamo naročito u ovom vikendu.